taj veštački izgled svih javnih ličnosti i sve su javne ličnosti počeli da liče jedna na drugu, a taj prirodan izgled se sad sve više i više vraća. Vidimo da su javne ličnosti počele da vade silikone. Kako komentarišeš to što sada svi jedino počeli budu prirodni? A ti si jedna neka koja ništa nije menjala na sebi. Mislim da svako radi onako kako misli da treba i svako sebi u životu bira. Ja nisam neko ko je totalni protivnik estetskih intervencija, ali smatram da ta autentičnost i to što nam je Bogom podareno i to što smo mi takvi kakvi jesmo, nas čini individualnim i čini nas posebnim i to negde treba njegovati. Nekako da ne treba korigovati nešto ako ti ultra mega smeta, ali da ličimo jedni na drugi i da budemo kao neko i da odemo kod plastičara i kažemo evo ti slika te i te osobe, mislim da to neka vrsta ono, više za psihijatra nego za mene, da ga pitanje, tako da mislim, ne treba da ličimo svi jedni na drugi jer baš takvi kakvi jesmo, smo posebni i smatram da je to Boga dar. A koja bi odgovor dala kada bi ti ćerka rekla da želi da uradi usne ili koriguje nos? Pa, neće mi dati, neće me to pitati zato što odrasta uz majku, okolinu koja ne potencira to i koja estetiku doživljava na totalno neki drugi način. Ne može da to bude neka vrsta opozita. Ali okay, u kući mi ne pričate o tome, ali sam siguran da u školi će da čuje od drugih drugara, devojčica. Pa znaš da kako, evo ja sam na estradi i od 18. godine, zapravo od 16. sam se prijavila za ta neka takmičenja, šta ja znam. Samo sam se susretala sa radni kao djevojčica, znači sam bila u potpunosti zrela sa raznim izgledima i gledala sam i svoje kolege i starije i mlađe, ali ono što sam savjete dobila od moje majke i od moje bake, nikad nisam nešto preko toga prešla. I smatram ono što ponesamo iz kuće da je to svetinja i da nas to u 90% oblikuje. Stvarno mislim da sve potiče iz kuće, sve te neke i faulovi koje pravimo, tako da ja sam 100% sigurna da nema šanse da postigne za tako nekim stvarima, zato što totalno na drugačiji način se sam posvećena djeci, znači da. Neke druge vrijednosti su na prvom mjestu, a ako je suđeno lupom da ima veliki nos ili ne znam šta, pa ukoliko postoji svjetski glumica koje nisu savršene pa su napravile velike karijere, da. Može, čak nečija mana može da bude nešto što će da krasi i da je čini autentičnom kroz karijeru, tako da ne smatram da je to primarno i da svi moramo da izgledamo kao ostali. Jel pokazuju možda neke naznake čime bi volili da se bave u životu, da li imaju nešto što ih zanima? Verovatno svi kao deca smo imali već nešto, ja hoću budem doktor ili frizer, da. Jeste, Nikola je totalno sportski tip, stvarno i baš je previše hiperaktivan, imamo taj neki problem, ako možda se ne zove tako, da ga pokušavamo da učemo u kući, da radi sve domaće zadatke i sve obaveze koje ima da izvrši, Nikola je umetnički tip. On je totalno drugačija od njega i zanima i da svira klavir i zanima je da